evo da naučimo nastavnike, decu, evo, na primjer, ako prva funkcija našeg uma jeste napravljena tako da naš um uopšte ne poznaje negaciju. Odatle je izašlo potpuno pogrešno tumačenje, dovoljno da mislite pozitivno. Nije dovoljno da se misli pozitivno, možemo sedeti u sudnjeg dana i misliti pozitivno i to je to. Neće se ništa desiti. Ali naš um je konstruisan tako da ne poznaje negaciju. Evo sad ćemo da probamo. Hoćete da probamo? Ajde ovako. Evo svi da probamo zajedno, na primjer. Nemojte pomisliti na Eiffelov toranj. Ok, radi, jel? Ok, ajmo još jednom, ajde sad probamo još jednom. Nemojte pomisliti, znači još jednom. Nemojte pomisliti na Novaka Đokovića. Ne sad imamo sliku, neko verovatno ima i zvuk. Osvojio poen čovek od mene. Nego neko ima i zvuk, nego neko možda ima, znači... I 22 na trenerci, i 22 trofej i sve. Znači nemojte pomisliti na 2 zelene jabuke, nemojte pomisliti na 3 pomorače, ne vredi. Naš um ne poznaje negaciju. Roditelji vaspitavaju decu za početak kako. Nemoj da padneš, dete čuje da padneš, čuje da padneš. I onda roditelj doda, ako padneš, tačno ću te ubiti. Dakle, naš um uopšte ne poznaje negaciju, samo da ne zakasnim, samo da ne prospem na sebe, samo da se nešto... Pošto on ne poznaje negaciju, suštinski u tom da ne bude, da se ne desi, krije se kao neka zebnja, osjećate to, kao neka zebnja, strah neki da ne bude, da se ne desi. I onda zato se kaže da je strah obrnuta želja. Želja, da. Dakle, nije da ne prospeš, nego drži čvrsto. Nije samo da ne zakasnim, nego samo da stignem na vreme. Zašto je to važno? Zašto mi našem umu zadajemo potpuno suprotne komande? Jer mi kada kažemo samo da ne zakasnim, u realnom vremenu mi vidimo sliku sebe kako zasopljeni negde trčimo, vraćamo se po neka dokumenta i pojavlja nam se osjećaj, čak možemo u telu da ga lociramo, gde se on nalazi. Dakle, mi možemo decu da naučimo da naš um ne poznaje negaciju i da od starta, od malena love sebe, da li govore nešto u negaciji. Nemoj da mi ovo uradiš, nemoj ovo da uradiš. A nekako je čak i, usudit ću se reći da me neko ne shvati pogrešno, u našem vaspitanju postoji malo temelj zabrane. Nemoj da ovo, nemoj da ovo, nemoj da ovako, nemoj da to radiš, nemoj da to uradiš, nemoj da prospeš, nemoj da ovo radiš, nemoj da koje se ponašaš. Naš um to ne zna. A što onda da im kažu nastavnici? Umesto nemoj da zakasniš, stigni na vreme. Umesto nemoj da zaboraviš, seti se da poneseš. Umesto nemoj da prospeš, drži čvrsto.